U naše dvorište danas je stigla još jedna igračka, a to je KTM. Danas sam kupio ovaj motor, ima štitnik auspuha, štitnike dekla. Igraj se. Bilo je, sam morio. Tu spavamo. Sunce je izašlo, prelep je dan. Prelepo jutro. Ovdje ćemo. Bravo zverko moja. Milica raste i već aportira lopticu. Pametna je i jako je perspektivna da nasledi svog tatu. Ona danas ima svega 50 dana. Veoma brzo uči, već zna neke osnovne komande, zna da sedne, zna da dođe, zna za ne i kao što sam rekao, donosi baš sve što je baci. U naše dvorište danas je stigla još jedna igračka, a to je KTM EXC 300. Dvotaktna mašina, dvotaktne motore nisam vozio pa baš dugo, baš sigurno 15 godina. Danas sam kupio ovaj motor i prvo što sam morao da uradim to je da ga probam. Iako je bio prljav, morao sam odmah da ga probam. Naravno, nisam mogao da izađem iz dvorišta bez Živka. Odmah je skočio na motor i zajedno smo ga provozili. Samo što sam se vratio sa Živkom u dvorište, ova ovde princeza je bila nervozna i želela i ona da se provoza. Morao sam i nju da provozam na motoru. To je ujedno bila i njena prva vožnja na motoru. Pošto sam probao motor, pošto je Živko probao motor i pošto se Milica provozala na motoru, čekaj bre, jer sve moraš da staviš u usta. Vidi, zaglavi sad ovo. Ne vredi njoj pričati neke stvari. Pošto sam probao motor, detaljno sam ga oprao. Nije mi bilo lako da operem ovaj motor iz razloga što ima dosta te neke dodatne opreme. Ima štitnik auspuha, štitnike dekla, štitnike zadnje viljuške, štitnik prednjeg diska. Sve to dobro služi u šumi da sačuva i zaštiti motor. Pri pranju posle smeta. Veoma je teško istarati blato i prljaštinu iz svih tih štitnika. Ipak lepo sam i detaljno oprao motor. Zatim sam ga detaljno pregledao i uočio sam neke minimalne nedostatke. Motor je u jako dobrom stanju. Šta sam video? Bukvalno nema ni jednog jedinog lufta. Svačega i svakakvih gluposti sam se nagledao na motorima, ali odavno nisam video nešto kao na lancu od ovog motora. Lanac je nastavljen za jedan članak i osiguran je nekim baš primitivnim osiguračem. Ali to je otprilike da je vršilo posao i da je motor išao sa tim lancem. Šta ti misliš, Zorka, o ovom osiguraču, a? Ja nikad ništa slično nisam vidio. Katastrofa. To je moglo da ispadne i malo pre dok sam probao motor sa Živkom i sa Milicom. Imao sam neki polovan lanac tu u garaži, tako da sam taj lanac odmah zamenio. Ali s obzirom da je polovan, odmah ću naručiti nov set lanca i lančanika, da ne bi razmišljao o tome. Sredio sam lanac, sredio sam kočnice. Prednja kočnica je bila baš slaba, propadala je. Tu sam zamenio ulje i odmah sam je povratio. Odlično. Ulje u zadnjoj kočnici je bilo
jako crno i jako retko. Izgorelo je i uopšte mi nije jasno kako je ta kočnica uopšte i radila. Zamenio sam ulje u menjaču. Ej bre, pa udavi me. Ulje u kvačilu ostalo nepromenjeno iz razloga jer mi se boca ispraznila. Pregledao sam žice, dotegao sam koja je bila labava, inače felne imaju sitne tragove korišćenja, ali su u dobrom stanju, očuvane su i da kažem, dobro su one bile i utegnute. Evo ti ga golubića. Opa, ovaj doveo još jednu crnu devojku, vidi ti njega. Opa, šta je ovo? Čekaj, koji je sad naš sivi stari. Au, beli. Ovaj belko je stvarno opasan mangup. 3 devojke ima. I si vidjela? Nije da nema ovaj motor u više ulaganja, ali skroz je spreman da se vozi i da se proba. Vrijeme je već malo zahladnilo. Dobro je zahladnilo. Tako da vrijeme je da krenem ponovo da se krećem po prirodi. Naravno da ja nisam ni prestajao ni letos da se krećem po prirodi, samo što eto izbjegavao sam se da vodim zbog zmija. Sada krećemo ponovo u akciju, svi ekipno. S tim što ovaj motor ću da probam koliko u narednih par dana. Gledaj, a gde ćeš? Gde ćeš? Samo mi kaži gde ćeš. Gde ćeš? Gde si pošli? Ćeš da juriš golubove? Nećeš da juriš golubove. Pa šta onda hoćeš? Koliko u narednih par dana ću sesti na ovaj motor i otići u prirodu da ga isprobam. Naravno, ne idem bez Živka, a idemo ka nekom vrhu, pa onda gde se zaglavimo, gde više ne budemo mogli dalje, tu ćemo postaviti šator i tu ćemo da prenoćimo. Ajde, igraj se. Ovaj motor se vozi na taj način da je nemoguće da ti motori budu stalno u dobrom stanju, bez neke polomljene ručke, oštećenih ručica, fuzastera, oštećenih plastika, delova polovičnih ili delova zagrebanih. To je sve zbog načina na koji se vozi ova vrsta motora. Meni je to malo teško da prihvatim jer ja mehaniku veoma volim i volim da mi sve to bude pod konac. To je motor koji služi za uništavanje. Jednostavno to morate da prihvatite da biste mogli da vozite taj motor po šumi. On se vozi po teškom terenu, po oštrom kamenju, po palom drveću i sa ovog motora se jako često pada. Meni je to stvarno teško da prihvatim i da vozim motor ovakav kakav jeste. To jest ovaj je još i dobar kakvi su inače ovi motori. Ali šta je tu je, navići ću se i ja valjda da žmurim na jedno oko i da ne vidim te ogrebotine i parčiće plastika koji fale na ovom motoru. To je bilo sve za danas što se samog pregleda motora tiče i eto nekog njegovog prvog servisa. 2 vikenda nakon trke u Kraljevu održavala se trka u Požarevcu. Otišao sam da vozim i tu trku. Odvezao sam i tu trku i čekaj, moram da pokažem. Gde je beš, evo ga. Bez problema sam bio prvi. A šampion ove kategorije dolazi nam iz kluba AMK BB Racing Team i zove se Marko Popović. Dobio sam prelep pehar i eto, video sam da i dalje ima brzine u meni. Poješću te. Ajde, tutaj, da se radi nešto. Ne znam da li se sjećaš, Zorka, ali rekao sam ti da će to štene da ti vrati sve ono što si ti maltretirala Živka. Znam, noćima ne spavaš. I možeš da me moliš koliko hoćeš da te odvojim od njega. Ali i Živko me je tako molio da ga odvojim od tebe.
Ali meni je bilo žao da spavaš sama kad si bila beba. Si ovdje stavio frisbee, a? Daj, ajde. Evo je banda ostala. Daj Žiks, daj brzo uzet će ti. Pa nema ništa, evo, otam. A i ti si došla. I evo, samo mu uzela i ostavila. Idi Žiks, donesi mi frisbee, idi bravo, idi, daj. Evo je kod Zorice. Gdje je Žiks? Evo ga ovdje. Pa ne može. Ometaju mu, evo ona zgazila na frisbee i neće da mu dozvoli da mi donese. Ova mala ga davi, udavi ga i ne vredi. Ostavi ga bre. Ostavi ga, nemoj da ga zidi. A ja sam morao na ovom motoru da rasturim koske zadnjeg amortizera. Na zadnjoj trci koju sam vozio prošlog vikenda, amortizer mi je dobio luft. I to baš dosta. I evo kako to izgleda. Nemoj više da diraš delove. Vidiš, šraf si izvadila. Tu idu dva ležaja. Jedan ovdje, jedan ovdje. I oba... Dobro, pusti me da kažem nešto, čoveče. I oba dva ta ležaja su otišla. To sam morao da rasturim. Međutim, ne mogu odmah da ih nabavim, morat ću da sačekam neki dan dok stignu kako bi ih zamenio. Ovog vikenda održala se trka u Čačku. To je mjesto nedaleko od mjesta gdje ja živim, tako da sam iskoristio priliku i otišao sam i tamo sam odvezao trku. Jesam, rekao sam da više neću da se takmičim, ali to mi je bilo blizu usput da kažem i otišao sam, vozio sam. Da, vozio sam i naravno pobedio sam. Nego tu smo sada zbog KTM-a. Rekao sam da ću provozati motor odmah nakon što sam ga kupio, međutim nisam imao prilike za to. Radio sam i nikako nisam mogao uhvatiti slobodnog vremena da odvojim i odem lepo da provozam taj motor i prenoćim negdje. Danas sam, kao što sam rekao, izdvojio vremena i rasturio gasa. Pošto ne mogu više ništa danas da radim, moram da sačekam te delove da stignu koji su mi potrebni. Iskoristit ću ovo slobodno vrijeme, ovaj slobodan dan, prelep sunčan, da odem sa Živkom, možda i sa Milicom, vidjet ćemo kako se složimo na motor, da odemo negdje malo dalje od naše kuće. Idemo visoko u planine, sada je oktobar, ovdje još nije bilo mraza i još nema opalog i žutog lišća. Zato idemo da potražimo te šarene boje oktobra negdje malo višlje i negdje malo dalje od naše kuće. Idemo u planinu. Milica sada ide svuda sa mnom. Sinoć smo baš bili i ostali smo do kasno u noć na reci. Bili smo ja, Milica i Zoka na reci i pecanje je bilo uspešno. Upecali smo 2 lepa beluna i Milica je već skapirala to dešavanje oko samog pecanja. Vidim po njoj, čim počneš pulna da odmotava, kada riba udari, ona taj zvuk već prepoznaje i odmah prilazi do mene, gazi u vodu i gleda da vidi šta ću to da izvučem iz vode. Vidjela je šta je riba, upoznala je šta je riba, pecao sam i neke male ribe koje sam davao njoj da vidi, da ona to upozna i pecanje vidim da joj je postalo sasvim jasno. Sada idemo malo po prirodi, učit ću je, pokazat ću je planine, pokazat ću je tragove od divljih životinja. Moram se potruditi i posvetiti joj što više vremena sada u ovom periodu, jer to su njeni prvi koraci i njena prva učenja. Mora biti staložena, smirena i znati da razmišlja kao što njen tata zna da razmišlja. Od nje se mnogo očekuje s obzirom na to ko je njoj tata, tako da i ja moram da se potrudim da od nje to mnogo i izvučem. To je jedna gnjida, to je jedna bezobraznica. Kako ću ja da idem danas bez tebe, a? Ne mogu nikako, vidim da moram da te povedem. Idem u kuću da se presvučem, da spakujem stvari, moram da istaram motor, da sipam ulje, da sipam gorivo i krećem u avanturu.
Sad još da se spakujemo na motor. I to će da bude super samo. Pogledaj koliki je to ranec. Ovaj sam vezao napred. Miličice, ajde, jel idemo? Ti trebaš buve. Ajde da probamo nekako da natovarimo to sve, pa ćemo da vidimo. Milice, dođi, Micka, Milice, Milice. E, ovo nema nigde šta je radi. Vi šta je radi, samo da bi te pojao sam. Žiks, ajde. Mogli bi malo da odmorimo. Namuči me. Jednom rukom vozim, a druga ruka mi je non stop spremna, jer ne znam šta mogu da očekujem od nje. Ali dobra je, nijednom nije ni pokušala da ispadne. Dobra je. Ja sam se umorio, a ovo vidim kao lepo mesto da ručamo. Ajde mi da ručamo, pa ćemo da nastavimo ovim putem. Skrenemo negdje u šumu da nađemo neko mjesto sa lijepim pogledom, da tu prenoćimo. Već dugo idemo van asfalta, malo smo izgubili vrijeme dok smo prošli kroz grad. Tu sam se malo zadržao više, inače kad sam sišao s asfalta nakon toga sve ovo ide lakše i lepše. Vodi računa o njoj, Živko. Nemoj da je izgubiš. Cicojla.
Samo ide i zvoni. Tu imamo meso. Ovdje imamo isto meso. Ovdje imamo sjenički sir. Ovdje imamo maminu cveku. Miriše ti klopa, a? Pa miriše i Milici. Stalno po nešto zaboravim. Ali ovo mi se još nije desilo. Na posebnom telefonu vozim dron. Taj telefon koristim samo da bi vozio dron. Vidi ako možeš zgazi. I baš sam zaboravio telefon da ponesem. Probao sam malo, podigao sam dron. Vozio sam dokle ga vidim. Samo evo ovako, na pamet što kaže. Joj, gledaj, gledaj. Beži bre tamo. I ona nanjušila klopu. Snimci kakvi budu, šta da radim. Milica samo zvoni, kovnić. Jagnje moje, ti si moje jagnje. Šta je bilo? Hoće da ručaš, ajde. Ti se sviđa suvo meso? Micka, gde pobeže? To se od malena zavlači po rupama, po kanalima, po jendecima. Lepo sam meznuo. Mnogo mi je krivo, poneo sam dron. Na prelepom sam mjestu, znam da je oko mene sve toliko lepo. Mogu samo da zamislim kako to izgleda iz vazduha. Međutim, zaboravio sam da ponesem telefon sa kojim vozim dron. Malo smo odmorili, energija mi se vratila, volja mi se vratila, ponovo sam raspoložen. Samo da nađem Milicu gdje je se zavukla po ovim bukvama. Ene. I odmah nastavljamo put dalje. Ajde Micka, idemo!
Ajde da preberemo ovo što smo jeli i nastavljamo. Dođi. Trk, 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 trk. Ajmo i ovo na novo. Sad ga još i zahladnemo. Gdje je Micka, moj ljubimac? Ajde. Opa. Ej bre, čekaj da te sakrije. Hvatit će mi ti se ovo, neće ti. Tako. Moraš malo da te zaključa. To. Krećemo, pokret. Opa. Macane, ajde ti ako misliš da ne trčiš za nama. Možeš i ti da trčiš ako budeš nemirna. Ništa nismo zaboravili, ništa nismo ostavili za nama. Idemo dalje. Romanija sejo. Mališanko, a što ti ne bi malo trčao? Ajde, zagrej se malo. Bilo je, sam morio. Dođi. Ajde, opa. Malo da odmoriš. Tako, kralj. Ajde, drži se. Evo tu su stajale dve srne, su se sunčale. Evo ga Macan osjetio, ne, šta je to, a? Šta si nanjušio? Jeli? Baš ovdje su bile, sunčale su se. A ti jesi ti nanjušila nešto, nisi? Dobro, ne možemo da idemo sada ih jurimo. Počinjem da se plašim da me ne uhvati mrak, a to ne bi voleo. Otići ću još par kilometara i gdje budem video lepo, negdje ću da skrenem malo i tu ću da nađem neko lepo mjesto sa lepim vidikom. Tu postavljamo šator. Ajde, nastavljamo. Ovdje možda bude vetra, verovatno će ga i biti, jer je golo, ali tu spavamo.
prelepo. Tu stavljamo šator, tu spavamo. Vidim da ima zemlje, mislim da će moći šator lepo da se zategne. Pa i ako bude vetra, neka ga. Gde si, zvončice? A? Gde si, lepotice moje? Živko tera nešto. Ide pravo na nas, evo ga ide ovdje desno kroz šumu. Zaspalo je. Izgleda da je došlo tu do nas i da nas je vidjelo ili čulo. Eno je zrna. Eno je zrna. Kakav je to doktor? Kakav je to doktor? Jesi vidjela šta radi tvoj tata? Ti da budeš pola od tvog tate i bit će šampion. Samo što sam parkirao motor, malo sam se tu... Dobro, evo gledam gdje ću da postavim šator. Njega nema. I ja ga čujem. Tamo je bio. Pa je prešao tamo iza, skroz šumom. Onda je sišao dole da tera. I krenuo je ka nama. I onda ispred njega jasno čujem kako ide divljač. Ne znam šta je, ali jasno čujem kako ide. Malo se učutim i cap, jedna srnčica pređe ovdje, a druga otišla nazad. Mala, pusti ti tvog tatu. On ima snage da tera do prekustra. Ja i ti moramo da postavljamo šator. To je bio posljednji kanap. Šator sam dotegao super. Sada da ubacim stvari i da legnem ispred šatora da uživam u ovom prelepom pogledu. Predveče je mirno i gotovo da nema vetra. Bukvalno se ne čuje ni jedan list. Može večeras dunuti vetar i napraviti oluju. Tako da šator uvijek mora biti spreman za najteže uslove. Šta je bilo, Zrko? Ja i Milica uživamo u pogledu. Sunce polako zalazi, već postaje zima sada. Živko se pojavljivao 2-3 put, dolazio je na kratko. Dođe malo da samo da koliko odmori, da udahne vazduh i opet se vrati. Ide goni po šumi. Malo prodmo iza šatora je naterao jednu srnu da pretrči. Kakav je to majstor? Ode, nađe je i da sve od sebe da mi to pokaže. U 50% slučajeva on ono što tera, protera pored mene. On valjda računa, ako ja to ne vidim, da neću ni da mu verujem da je nešto gonio. Samo sad evo čekam ga, čim se bude vratio, moram da ga vežem. Ovo je opasan kraj i ima dosta vukova. Ima li cenu ovaj pogled? I ovaj trenutak. Ova tišina. Ovaj mir. Ova lepota. Ova ljubav. Ovo prijateljstvo. Evo ga i ratnik. Jesi potrošio zadnji atom snage? Ajde, moram da te vežem. Ne smijem da dozvolim više da se odaljavaš. Kasno je. Veče pada. Dođi, majstore. Čvrsto je to dovoljno. A ti, Lutko, da budeš uz njega. Nemoj da se odaljavaš ni slučajno. Tebe može i sova da odnese. Ozbiljno ti pričam. Ne šalim se ništa što ti kažem. Tako. Ajde, mangupe. Budi dobar. Evo kako je zaspala.
I kako ja sada ustanem? Ne mogu. Nemam srca. Sjedit ću ovdje ispred šatora još malo. Dok se ona ne probudi. Ja dok čekam Milicu da se probudi, zaspa i ja. Dobro sam se smrzao. Zadremao sam. Nesvjesno. Žiks. Laku noć, brate. I nazimio sam se lepo. Za početak prvo da se osvijetli prostor. To. Sad je lakše. U šatoru je potpuno ista temperatura kao i napolju. Nema razlike. Nema vetra ni malo. I meni to ne prija, na primjer. Bukvalno se čuje svaka sova, svaki srndać, svaka lisica. Čujem ih, ja mislim, iz udaljenosti koju mogu da vidim. List nema da šušne, vetar je nula. Najviše volim da spavam kad duva vetar, to šušti i onako odvuče mi pažnju. Zaboravim na opasnosti, na sve. A ovako kad je tiho, malo je jezivo. I to sad ne može baš da se objasni nekome ko nije to doživeo. Ali mnogo zvukova ima, bukvalno ne prođe 5 sekundi da se ne čuje neki zvuk. Sve su to meni poznati zvukovi, sve ja znam šta je to, ko je to. Svaku životinju znam. Ali opet nije sve jedno. Da, malo pre sam čuo vukove. Ne blizu, ali izašao sam i 2 puta sam stisnuo sirenu na motoru i to je to. Prestali su. Kakvi su to zveri? Koliko su oni opasni? A koliko su oni mudri u stvari, koliko se oni čuvaju. Njih se najmanje plašim jer znam da oni nema šanse da priđu u šatoru ili psima. Dok tupavi srndać dođe na 5 metara i dere se kao magarac. I izađem da ga plašim i ne mogu da ga oteram. I opet i kad znam da je on, opet ne bude sve jedno nekad. To su zvuci koji bukvalno nisu isti kada ste sami i kada ste sa nekim. I nisu isti kada ste ovako u prirodi gdje nema puta do vas, gdje nema razmišljanja o mogućnosti da se pobegne ukoliko do opasnosti dođe. Jedina opcija je da se razmisli kako da se odbrani. I nije isti zvuk kada ga čujete ovdje i kada ga čujete pored puta. Kada ga čujete kada ste sa nekim i kada ga čujete kada ste sami. Evo gdje spava. Zaspala je u cipelama. A osjetio sam malo pre, evo ja spavam tu i osjetio sam kako me gura. I znao sam da je ovdje među prostoru od šatora. Pametna je ona. Našla je gdje joj odgovara, gdje joj je toplije, legla je na cipele i tu je zaspala. Ajde, macana moja. Vidimo se kada svani. Tada ću da te probudim. Samo da znaš.
Milica se rastrčala s ovim zvoncetom oko šatora i ne može više da se spava, ne vredi. Inače, noć je bila jako mirna, tiha. Spavao sam možda najbolje do sada u prirodi. Nisam se okrenuo, mrdnuo se nisam. Probudio sam se samo jednom, čuo sam Živka kako laje i ja dok sam se malo rasanio, wow, kako lepo. Ja dok sam se malo rasanio, već je počelo da puca nešto iza šatora. O, gde si, gospođo? Brzo sam ukapirao da to je... Šta ti je ovo? A? Brzo sam ukapirao da to krdo divljih svinja prolazi iza. Baš je lomilo i krcalo. To su bile teške životinje, imalo ih je puno. Stani malo. Čekaj, ne. Baš ću poslije da potražim tragove gdje su tačno prošle, ali mislim da to nije bilo dalje od možda 20 metara. Tu je to negdje pretrčalo, na ovom prelazu. A čuo sam ih baš sa ove strane, znači tu su lomile, tu su se pele i tamo su možda nekih 20 metara pretrčali. To je lomilo i pucalo. I ja kada sam malo viknuo, to se ubrzalo. Poplašilo se valjda i možda za nekih 10 sekundi više ništa se nije ni čulo. Ubrzale su se i pobegle su brzo. Kako prelepo. A jel si morala da me probudiš, jeli? A? Ideš sa tim zvoncetom, ne daš mi da spavam. A ti, šefe, jel si poranio? Kako si ti spavao? Koja ti je ovo noć u prirodi? 100, 200. A tebi tek druga. A ukoliko ti imaš da guraš dok stigne Živka. Koliko ova priroda i ova lepota izvlači osmeh. Milice, dođi vamo, Micka. Jel ima nešto da ti ne mora da gricneš i pomirišeš, a? Radi nešto, Juri. Cicka. Ajde da doneseš ovo, ajde. Tak, bravo. Ovdje, Micka. Daj. Bravo, Micka. Aj, tuta. Žiks, pazi sa tebi tebe. Ajde. Cicka. A ne mogu, nema taj koji može da baci dovoljno daleko da ti to ne možeš da radiš. Jesi vidjela kako tata traži? Jesi vidjela tako i ti da tražiš? Ajmo, idemo ponovo. Bravo. Ajde. Evo koliko je to parče i koliko mu je to daleko bacim i on uspije da odvide. Ajmo. Pola mi se grdan izvrta. Opa. Evo ga Živko. Samo što sam ga odvezao, krenuo je u akciju. Ajde da sačekamo malo da vidimo. Da li ćemo imati sreće da to ponovo snimimo. Gdje je tata? Juri nešto. Živko upravo prelazi ispod livade, ide ivicom šume, tera to tako da vratio je tu divljač, tamo je krenuo i krenuo je ka tamo. Međutim, ovo prošlo malo vremena, okrenuo je tu divljač, ali je ta divljač prošla ivicom šume. Gon je, ja čujem kako krca
I kako ta divljač već ide, onda je uzbrdo. A Živko trenutno silazi dole u rupu. Divljač je dobro ispred njega. Cole, dokle si stigo? A? Čuo sam te da si doterao ponovo dotle, ali nisi uspeo da je prevariš da izađe na čistinu. Nastavila ti je šumicu. To je neumoran pas. Iako ima toliko godina, njega je nemoguće umoriti. Ne znam samo da li će Milica uspjeti u tome, ali ne verujem. I da prestaneš da ga maltretiraš, jesi čula? Pusti ga da se odmori, malo. Vidiš da je umoran. Jurije. Monju ne osjeća kao krapelja. Sunce je izašlo, prelep je dan. Malo sam dremnuo ovdje, ugrejao se dobro, rasanio sam se i sada možemo da nastavimo svoj put. Prelepo jutro, noći je bilo jako hladno, a sada mi je tako lepo i prijatno ovdje na suncu, pa mi se i ne ide odavde. Pakujem šator i odmah krećemo dalje. A gladan sam kao vuk. Moramo brzo da pronađemo neko mjesto koje je bezbedno da zapalimo vatru i da doručkujemo. Ovdje ima puno suve trave, tako da uopšte neću da pomišljam na to da ovdje palim vatru. Nađemo neko mjesto pored potoka ili gdje je kamen, tu ćemo da napravimo doručak. Baš sam gladan. Šta je, Žile? Ajde, pakujemo se, idemo. Dosta smo zevali. Ne uči kolovođu, kol se povede. Gdje ti je Milica otišla? Zvončici! Gdje je lijepo begla? Micka, Micka! Dole negdje se čuva. Gdje si je tišla, ljubavi? A? Gdje si skita? Ajde polako, polako može ići. Bravo. Češ još da si igraš, ajde. Ajde da tu gore malo bolje. Mirniće da budeš na motoru. Idemo. Moramo pod hitno da nađemo mjesto za vatru, da doručkujemo. Ja sam ti mnogo gladan, samo da znaš. Ako te to uopšte zanima. Ti, Zvončice, polazi vam. Ulazi u nedra. Tako. Čekaj da te zakopčavam malo. Na prelepom smo mjestu bili. Voleo bi da opet dođem ovdje. Ali ja uvijek idem na nova mjesta. Ajmo, macane. Nemoj ti da me razočaraš.
ovdje su negdje prošle svinje noćas, nisu dalje. To je krcalo i krcalo, ali kad sam se razgalamio, ubrzale su se odmah. Evo, ovo je mnogo sveže. Još se nije ni osušila zemlja koja je prevrnuta. Izgleda da su je tu malo i zadržale. Znači tu su izašle, tu su prešle, tu mora da ima još tragova. Nego ko da silazi sa to da traži gdje su išle u velikoj opremi. Opa! Ovo može da bude idealno mjesto za doručak. Ajde mi ovdje ćemo da siđemo da klopamo pa ćemo da nastavimo poslije. Samo da vidim kako da siđem ja tu. Da li može ovdje? O! Drž se, žile! Lakše ti bilo da skočiš, a? Joj, da se bar nisam ovo ovoliko natovario. Ali mnogo sam gladan. Ovdje ćemo da jedemo. Prelepo mjesto, samo da nađemo drva. I ovdje ćemo da zapalimo vatru. Živko, skupljaj drva, brate. Ovako, ova suva. Ona nam trebaju. Ništa ne gledaj, ajde uzimaj i nosi. Hoćemo tu, a macane? Daj ovdje. Ovdje ćemo. Ti zvončice si mogla i ti da poneseš nešto. Jo, deda Luka prevrne. Nekako sam napravio 100. Nemam poverenja u Milicu da bi ovo stavio na podu. Živko znam da neće to da pojede. Domaća, bez kačkavalja i sa kačkavalju. Slaninica. Ćeš ti malo slaninice? Micka, Micka. Ajde, pojedi to. Ti nemoj da si joj pipnuo to. Ovim kobasicama inače ne treba mnogo. Samo koliko da ih dohvati malo vatra. To. Sada treba da budem strpljiv i da se čekam. Par minuta, brzo će to. Me može. Pojeo si. Ajde, jutro si jeo granu. Znam. Ne može više. Ne. Ništa nemoj da me moliš. Ne, rekao sam ne. Čuješ ti ovo gavrana? I on je namirisao ručak, isto izgleda. Mislim da je ovo dobro.
Au, odlično. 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 Ajde da postavimo klopu i da jedemo. Pa da vidimo šta smo to spremili. Luk, ovo ne voliš ti? Mi klopamo. A Mica spava li spava. Uhvatila je sunce. Umorna je, šta će. Još sada se najela. Što je probudi? Što mi nisi pustio da pričam? Ajde, devojčice. Ajde ako hoćeš malo da jedeš. Mi smo sve pojeli. Ali mislimo i na nju. Inače Milica je super bila. I ona je sinoć bila mirna. I nije mi smetala da spava. Za razliku od prošlog puta kada smo išli na reku da pecamo, tu noć je skakala po šatoru. Budila me svaki čas. Mi smo sada ovdje malo odspavali i vreme je da krenemo polako ka kući. Odmorili smo svo troje, ja mislim da sam odspavao pa sigurno sat vremena. Iako je ova podloga kamenita i žulja, inače da nije tako spavao bi vjerovatno još mnogo duže. Ujedno sam sačekao i da se vatra ugasi kako treba. Neću ići odmah ka kući, imam neki krug koji sam planirao još tu da obiđem. Mislim da će mi za to trebati nekih možda 2 sata i nakon toga okrećem, idem pravo ka kući. Ajde Micka, kreće se. Osim ako ne planiraš da trčiš za nama. Ajde Mezinka. Pakuj se. Ti stručnjak, ajde. Jeste spremni svi? Nastavlja se putovanje. Treba skrenut sad ovdje pod ovim teretom.
Samo bi voleo da znam koji stručnjak kači ove putokaze, ružnokaze, kako god. Znači to me toliko nervira da to nije normalno. I to ne može, znam da sigurno ne može da uradi ni jedan ljubitelj prirode niti sporta. Ako je za planinare, ako je za bilo koga, šta će to ovdje na čistom putu bez krivine? Evo, ovdje gdje stoji jedan podcep. Da li taj razmišlja da to neka životinja može da pojede i da ne može da stvari? Da li taj razmišlja da to nikad tu neće da satrune dok neko drugi ponovo ne uzme to, ne skloni i ne baci? I putevi se ne obeležavaju tako, putevi može da se obeleži na drvetu da se nacrta, može na kamenu da se nacrta. I razumijem da se nacrta na raskrsnici. Ali zašto? Zašto na svakom drugom drvetu? Na pravcu? I zašto sa ovim? I ovo sam video na mnogim mjestima i uglavnom na nepotrebnim mjestima. Ako je bilo neko takmičenje, neka šetnja, neka trka, i ako je postavljeno, zašto to posle toga nije skinuto? I kome je potreban putokaz na svakom drugom drvetu na pravcu? Bez raskrsnice, bez krivine, bez skretanja. Onaj kome to treba da ide da prati, onaj nema šta da traži u šumi. On treba da ide po gradu i da sledi znakove koji su na putevima i na raskrsnicama. Opet najlon, opet na sred puta, raskrsnice nigde nema. Ovako, kao što je na ovom drvetu, to je okej, niti je ružno, niti smeta bilo kome. A ovo, to tu može da ostane još 100 godina. Jeste tu, niste ispali? Vidi Živko što koči. Došao sam dokle sam planirao. Sada se odvajam. Skrećem tamo i idem. Tražim neki jači put koji će me izvesti do asfalta, pa do grada i onda idem kući. Gospođice, samo zevaš i dremaš. Prelepa 2 dana. Prelepo sam se proveo i prelepo sam se odmorio. Idemo pravo kući, više neću snimati, kameru ću ostaviti u rancu
jer sada ću malo i požuriti da izađem iz šume dok se još lepo vidi, da stignemo i kući pre mraka. Prelepe oktobarske boje, evo kako lišće opada. I bez vetra sada gubi svoju visinu sa drveća. To je to. Nas troje se odjavljujemo, pa se vidimo u sljedećem videu. Micka, kaži ćao. Da, ti, kaži ćao. Ćao.